šta mu je? Ne znam ja. Rečeno je samo da ga isporučim. Evo, potpišite ovdje. Šta da potpišem? Da ste ga primili. Tiho. Evo, izvolite otpušnu listu. Ćirko, Oslobodite prolaz, molim se. Samo molim. Sklonite se. prolaz. Panjković, uzmi olovku i plavac. Pa, to je jedno isto. Ma dobro, uzmi olovku i Artiju tu. Ajde, Živadinka! Tu sam. Desi, ja moram nešto da žvaćnem. Ajde, izlupaj me jednu 3 jajceta u kajganu i sa slaninicu. Čekaj. Izvolite. Stani, Panjkoviću. Novinari su još pred vratima. Ma polako, bre, s novinari. Živadinka, hoću da mi kajganu pospeš sa tucanu papriku, ali da ne bude ljuta. I pinđur, obavezno. Idi. Panjković, piši. Ovako piši. Pouzdani izvori koji su teli da ostanu anonimni, saznajemo sljedeće. Živadinka! Saznajemo... Da je na lidera stranke zdravog razuma gospodina Šojića, zovi ovu Ćirko. Živadinka! Da je na lidera stranke zdravog razuma gospodina Šojića danas pokušan atentat strovanje. Živadinka, na poseban tanjir da mi doneseš mlad sira od 2 dana.